Na zajedničkoj konferenciji za novinare, ministar policije Srbije Nebojša Stefanović ocenio je da je ponovno otvaranje graničnog prelaza primer dobre saradnje dve zemlje, te da njihovi odnosi nisu samo reči, nego i konkretna dela. On je rekao da migrantska kriza i dalje traje i da migranti istim rutama pokušavaju da se domognu zapadne Evrope. Stefanović je naglasio da je potrebno međususedske odnose održati na visokom nivou i važnost toga da stanovništvo ne trpi nikakve posledice. Za Srbiju najvažnije međunarodne tranzitne rute koje idu kroz Mađarsku budu stalno otvorene. Ješ od jazaka forgalom je utvorno, kam ih Serbijan kerestil Mađarosak, kam kerestil mene, kozak mi indik njitva ledjeneke. Zato želim još jednom da se zahvalim ministru Pinteru, koji je uvijek bio čovjek od akcije i koji je za kratko vreme uvijek mogao da nam pomogne da zajedno rešimo ove probleme. Mađarski ministar policije Šandor Pinter je naveo da su ponovnim otvaranjem graničnog prelaza Horgoš 2 svi granični prelazi između dve zemlje ponovo u funkciji. On se zahvalio Stefanoviću na svim naporima uloženim da bi prelazi bili otvoreni i rekao da je njihovo otvaranje zavisilo od dobre saradnje dve države, dva ministarstva i dve policije. Pinter je podsjetio da su na ovom prelazu migranti 16. septembra pokušali da probiju granicu i ilegalno uđu u Evropsku uniju. On se složio sa Stefanovićem da zaustavljanje ilegalnih migracija ne zavisi od ove dve zemlje. Ali ključno rješenje nije ni u Srbiji, ni u Mađarskoj. Mi minden telkövetünk, hogy a törvényeinket betartassuk, és hogy az Európai Unió elvárásait teljesítsük. Mi ćemo sve uraditi da mi naše zakone uspeli da sačuvamo i da bi uspeli da zadovoljimo ono što Európska Unija traži od nas. Mindazokat az elvárásokat elsősorban, amelyik törvényekben vannak foglalva, Európai Uniós akikban vannak foglalva. Sve one stvari koji su napisane u zakone i sve one stvari koji su napisane u takozvane ake Evropske unije. Granični prelaz Horgoš 2 je najnoviji prelaz između dve zemlje koji je pušten u saobraćaj ovog proleća. Funkcionisao je sve do izbijanja migrantske krize, odnosno stupanja na snagu novog, znatno oštrijeg zakona o državnoj granici u Mađarskoj 15. septembra. Posle toga prelaz je zbog velikog broja migranata bio u potpunosti zatvoren.